Darko ima 10 godina i nema užinu za vreme odmora. Njegovi nemaju posla, on ima 30 kila s knjigama. Knjige su sad van ranca, prljave u blatu i barama, jer pošto nema džeparca, Darka tuku dečaci s kajlama. Bezdušni grohot, dok vazdušnim džonom obojica gaze ga. Neke cure dobacuju hikot, on se tiho grči izranjavan. Žali što nije ko Ćale što prebija svakoga po kafanama, što je slab i mora da ćuti jer muško ne sme da bude njanjavac. Tog dana ga je spasao jedan debeli pegavi klinja, malo stariji, verovatno iz srednje što je tu pored bila. Razjurio ona dva klinca, stao na njegovu stranu i to je jedini put kad je neko bio dobar prema Darku. Darko ima 17, napuzan je i svi sad zovu ga Pegla. Ima trešu, ima najke, ramena široka ko regal. Ima besvesti oči, opčizge, jednak ko nekad. I zna da bije za ćirilicu, ali piše spojeno ne znam. On mrzi Hrvate, čuo da treba u pesmi omiljenog benda. On mrzi pedere, reklamu crkva i dobri pastir Hačavenda. On voli svoj narod, voli Kosovo i život bi dao za njega, ali zove prljavom seljačinom svakoga ko nije iz BG-a. Pegla je spreman na sve da uđe u tim, da ga shvate ozbiljno baš svi, da i on bude jedan od njih, jer ne želi da gleda kako tone mu zemlja i da na to bude jebeno tih. Iskrivit će od batina svako ko je kriv, ali morat će da dokaže koliko je odan. U rancu ima baklju, zastavu, dva noža, u parku je noć, u noći je parka, u parki je tip, liči na pederaša. Ako ga olomi, bit će huligana, primit će ga u ekipu huligana. Vidi na šta liči, sigurno je feget, ma jebo tuđu, bolje nož u bubreg. Hajmo Pegla, to, uvodi ga, evo pada, sad, zaskoči ga, uvodi opet, uvodi pedera, za crkvu i za Boga, živjela Srbija, vidi kako plače bre, pička pegava. Čekaj, stani, pa to je ona iz školskoga. Pegli drhti usta, drhti ruka, dok momak krhlja te oči, sva ta pitanja u njima, taj užas. Pegla ne može da gleda, Pegla muči se da diše, Pegla napipava rukom kamen i smrska mu lice. Gdje je sad Bog, Pegla, kada vidiš oko što curi, kada vidiš svuka što šihlja, kada nema makse da divlja? Ko je tvoj Bog, Pegla, za koga radiš to sve? Jel sad bolje tvojoj zemlji, kako to da se sam gnev, kako sada nikog nema, samo ti komadići mesa, na tlanu oprasu čedlu, na duši koju više nemaš. Gledaj ga, gledaj Pegla, zna i on tebe gleda, mrtvim okom s druge strane, da znaš, da pamtiš, da god misliš, sad da si to oko, daj mir, to si ti. Gledate televiziju N1, dobroveče. Vidjeli ste spot pesme Pegla koji mnogo bolje od svakog voditelja najavljuje mog večerašnjeg gosta, sagovornik presinga Marko Šelić Marčelo, reper, pisac i kolumnista. Marko, dobroveče, hvala na tome što sedite večeras u ovoj stolici i što se družite sa našim gledalcima. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Kako sami sebi izgledate u odelu? Evo, sad smo vas vidjeli u spotu u ovoj bilo emisiji 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Je vam čudno? Je li izgleda ozbiljnije? Sada već ne, pošto sam nekoliko puta imao prilike da izađem iz svog ranijeg klišeja, a to je bio da se odelo nosi za svadbe i za sahrane. Onda sam u nekoliko drugih prilika se našao u odelu i shvatio da zapravo svi izgledaju malo bolje i malo ozbiljnije. Istina, odelo ne čini čoveka, ali čini da čovek izgleda malo ozbiljnije. Tako da sad već umem da budem u odelu i na promocijama, čak i na nekim koncertima. Jeste pratili zbivanja oko mlade fudbalske reprezentacije i sinoćni doček? Pa evo kako stoji stvar. Koji je jedan prenosio inače. Što se mene tiče, što se meni navijanja tačnije tiče, jedino navijanje u mom životu ima veze sa budilnikom. Što se sporta tiče, tu sam još u osnovnoj školi provalio svoje kardinalne i katastrofalne antitalente s loptom, pa sam otkrio ove štreberske sportove, kao što je recimo bavljenje pisanjem. Ali sam upratio onako koliko i svi, svako ko živi ovde naravno zna za to i drago mu je. Prenos dočeka sam sinoć gledao. I šta da kažem, osim da mi je jako drago, da je to jako važno, da je lepo videti ljude tih godina kako ostvare jedan takav nevjerovatan uspeh. I mislim da su svi ti ljudi
najbolji ambasadori koje naša zemlja ima. A Srbija je neretko zemlja i društvo kontrasta i apsurda. Upravo to jeste namera iz ovog pitanja. Tako da smo ovih dana bili svedoci toga da jednog takvog apsurda, da je u trenutku kada je zapravo naša seniorska reprezentacija gotovo dotakla dno, nema je nigde, da mi postižemo jedan ovakav uspeh i to je u finalu poražen Brazil. Jel imate neko svoje objašnjenje za to? A da možda nije samo sportsko? Moje sigurno neće biti sportsko, kao što rekoh, jer se u sport ne razumem, ali pada mi na pamet nešto što je divni Byford izjavio u jednom od svojih poslednjih intervjua. Kaže da mu je oduvek smetala ta teza da je dete mali čovek. Jer, kaže, ta teza sugeriše da je čovek osnovni oblik ljudskog bića, ljudske duše, a za njega je to bilo upravo dete. On kaže, dete je ono što čovek zapravo jeste, kasnije samo stagnira ili se čak kvari. Tako da možda je to primenjivo i na ovaj slučaj, ali hajde da se nadamo da neće biti tako. Ali gledajući s polja, jel vidite nešto? Šta je to što ovi momci imaju, a Srbija nema? Pa nije tako uspešno. Pa ne znam, ono što se sigurno čuje kada oni progovore i ono o čemu, koliko primećujem, vrlo rado pričaju, jeste upravo sloga, jedan izuzetno zdrav odnos sa trenerom, jedan izuzetno zdrav međusoban odnos. Oni prosto očigledno umeju da ostave lično po strani i da igraju timski. Osim toga, ta izjava da čovek ima nameru da od njih napravi pre svega ljude, pa onda sportiste, to je nešto što je bilo jako lepo čuti. I mislim da nema tu, dakle, nikakve magije i mađioničarstva. Ali oni sad imaju tu negde do 20 godina. Ali za 1 godinu, 2 ili 3 počeće da se pitaju i drugi koji će utičati na njihov život. Poput menadžera, huligana, takozvanih navijača ili narkodilera koji su vođe navijača i tako dalje i tako dalje. Koliko je zapravo to ono što na jedan snažan način može da odluči kojim će putem ići? Pa sve su to sigurno jednako snažne gravitacije, nažalost. Jednako snažne koliko i ovako lepe pobede. Ja počinjem da bivam sve više uveren da ne postoji niko ko suštinski ne želi dobro svom društvu i svojoj zemlji. Ali samo nastane zamešateljstvo oko toga šta zaista jeste doprinos društvu, a šta nije. Možda se nekome pričini da je to huliganstvo oblik patriotizma. Takve zamene teza su moguće u glavama ljudi, naročito kad su mladi. I kažem, dospeće i oni, nažalost, sigurno u gravitaciju svega toga, što ne znači da će biti i odvučeni u to. To je individualna stvar. Oni sada imaju jedan zdrav temelj od kog kreću i ukoliko budu nastavili da se toga sećaju i ukoliko im to bude ostalo uporište, onda stvarno ima nade. A da li, evo sad ste pomenuli taj specifični oblik takozvanog shvatanja patriotizma, o kom inače vi dosta neretko pišete i u vašim pesmama i neretko govorite o tome. Ko zapravo kreira tu vrstu pristupa ili kriterija, šta je patriotizam u Srbiji, po vašoj proceni? Svako pokušava da kreira. Mnogo ko kod nas u zemlji pokušava da drži monopol nad definicijom šta je patriotizam, a to se najbolje radi tako što nekog drugog optužite da je izdenik ili strani plaćenik. To valjda zakucava tezu da vi to niste i da ste patriota. To je jedan od sigurnih načina i ne moramo da imenujemo svi koji upotrebljavaju taj rečnik, sasvim sigurno ga upotrebljavaju sa tom namerom. To je nešto što je krenulo još od 90-ih, koliko se ja sećam, možda je bilo i ranije, ali se toga ne mogu sećati. Pamtimo svi da do poslednjeg dana vladavine Miloševićeve ljudi koji pokušavaju da se bore protiv režima bivaju okvalifikovani upravo kao strani plaćenici, huligani, grupa ludaka koja se okupila na ulici i pravi nerede. I veoma izgleda loše što 2015. godine mi dalje možemo, čak sa vrha države, da čujemo istu tu retoriku kad god neko pokušava da objasni da, kao što rekoh malo pre, svi mislimo dobro o svojoj zemlji, ali možda na različite načine. I to
Svako mišljenje treba čuti. Druga stvar koju bih tu spomenuo jeste osjećaj bespomoćnosti. Ti novi klinci, verujem, rastu navikavajući se na trajni osjećaj bespomoćnosti i kad ne možeš da uradiš ništa za svoju zemlju konkretno, onda ti se valjda pričini da je i skandiranje, da je Kosovo srce Srbije neka vrsta doprinosa, da prosto ti ne daš. Ja to razumem i glupo bi bilo da sada sa 32 godine se ostrvim na klince koji tako misle. Meni je žao što tako misle, ali se sećam sebe sa 17-18 godina, tamo negde baš kad je bombardovanje bilo, i pamtim da sam bio jako ljut i da je meni padalo na pamet kako treba sići na Kosovo i boriti se za stvar i tako dalje, dok se malo bolje ne uputiš i ne razjasniš sebi da su to stvari koje su se zakuvale mnogo ranije, koje idu nekim svojim tokom i da je mladalački rečeno loženje jedno, a stvarnost nešto drugo. Uostalom, što se mog vaspitanja tiče, učen sam da je najbolja vrsta rodoljublja pronaći u čemu si dobar i to raditi i na taj način doprineti i sebi i svom društvu. Ali oni ljudi koji vode institucije koje pominjete, recimo u svojim pesmama, državu, crkvu i tako da, oni nemaju 17-18 godina, oni su odrasli ljudi. Jel nalazite direktnu vezu između tih institucija i ovoga o čemu pričamo? Dakle, te vrste percepcije, patriotizma, mislim na crkvu, mislim na sve one faktore koji utiču... Sigurno da. I sad se tu sad nam pred oči iskrsava jedna, čini mi se, golema dilema. Opet moramo se pitamo je li to neko namerno radi ili neko misli da je to tako dobro. Eto, crkva konkretno. Teško mi je da odgovorim na pitanje da li patrijarh ozbiljno misli stvari koje izgovara, da li stvarno veruje u to što priča, ili, ali ne znam sad iz kog drugog razloga bi prosto igrao na nasilje. Uglavnom, njegove izjave mi vrlo često zvuče kao da mu ih piše neko veoma subverzivan ko prosto radi protiv njega i kaže šta bih sad mogao da napišem da bude onako zicer za svakoga ko nije pristalica crkve, da može odmah da napadne patrijarha. Tako izgledaju te izjave. U najmanju ruku su nesmotrene, u najmanju ruku... Pazite, što se mene tiče, patrijarh treba da bude pastir svoga stada. I to nema nikakve veze s time ko je od nas religiozan, a ko nije. Kada neke strasti u društvu ključaju, dobri pastir bi trebalo da te strasti smiruje. Bez obzira, kažem opet, ko je verujući, a ko nije. Ako pastir bira da bude huškač, onda ne može se opravdati time da nije shvatio šta govori. To su vrlo jasne izjave i nisu dobre. U jednom od intervjua Srpsko društvo i državu ste, to mi je bilo vrlo zanimljivo, opisali kao pleme koje ima svog poglavicu. Možete malo specifičnije da nam objasnite tu metaforu? Pa, ako je metafora, evo na što mislim. Vrlo se često u javnosti kod nas govori o kultu vođe i priča se o tome, pokušava se da se priđe toj temi na jedina dva moguća načina. Dakle, ili neko sam instalira kult vođe ili imate pred sobom narod koji je prosto sklon obožavanju vođe. A posebno ste nagrabusili ako vam se dešava i jedno i drugo u isto vreme. Ja mislim da je kod nas upravo to slučaj i u toj metafori, kažem opet tako je metafora, ja nalazim nešto izuzetno bolno, jer obožavanje poglavice nije civilizacijska crta, nego plemenska. Mi smo navikli da govorimo i da komentarišemo svoje vođe i ostale političare mahom jednim neprimerenim emotivnim rečnikom. Mi ih volimo ili ih mrzimo, pa onda i oni sami govore. Premijer svako malo govori o tome da ga neko mrzi i šta ja znam, iracionalna mržnja tu postoji i tako dalje. A mislim da uopšte nije normalno voleti ni pak mrzeti političare ili bilo koga iz javnog sveta. To su vrlo snažne emocije koje su valjda namenjene svačijoj privatnosti. Uloga građana jeste da vrednuju kako neko radi, da ga nagrade svojim glasom ili da ga kazne time što ne glasaju za njega, a ne da ga vole ili mrze. Tako da to, kažem, sve mi to zvuči kao jedna
nažalost, civilizacijska nedovršenost. A s jedne strane govorite o jednoj vrsti plemena, tako kažem, koje ta reč ima svoje značenje, koje slepo sluša vođu, a s druge strane govorite o tome da vođa ili gospodar potcenjuje narod. To isti taj narod, zar nije logično onda da... Isti taj vođa. Da isti vođa potcenjuje narod koji se ponaša kao plemen? Pa ima tu i potcenjivanja i precenjivanja. Jednostavno, to su vrlo odgovorni poslovi. Ajmo da krenemo od toga i siguran sam da je to ogroman pritisak. Siguran sam da to nije lako, čisto ljudski gledano. I da vi onda prosto posežete za nekim trikovima koje vam vreme nameće. Pa onda, ne znam, ako vam savjetnici kažu da će to i to izgledati dobro, a vi to uradite. Svesno kalkulišući s činjenicom da će to, ne znam, intelektualnoj eliti da izgleda vrlo plitko, patetično i naivno, ali da će možda širim masama da izgleda dobro. E sad, opasnost je kad počnete da prelazite granicu, pa neke stvari počnu svima da izgledaju naivno i neukusno. A tanka je linija i mislim da je to ono što se premijeru ponekad desi. A kakvu ulogu u tom odnosu imaju mediji? Po vašoj procjeni, vi se po prirodi stvari onoga čime se bavite, jako bavite medijima, nezavisno da li su klasični, elektronski, digitalni i tako dalje. Pa ogromno. Mogla bi čak biti i presudna. Mediji su sigurno posrednici između onoga ko govori, ko se obraća i onoga ko to treba da čuje ili vidi. Dakle, u tom smislu moguće je selektovati šta će biti prikazano, moguće je osmisliti kako da bude prikazano. Sve to ni malo nije svejedno. Vi imate situaciju da recimo danas ako gledate, ako priuštite sebi jedan takav mučenički fenomenološki eksperiment, da gledate uporedo recimo N1 i Studio B, vi ćete misliti da gledate televiziju iz različitih država. Prema tome, ni malo nije svejedno kako se nešto plasira i mediji tu imaju važnu, ili kažem opet, presudnu ulogu. A koji medij je vama medij s kojim komunicirate? Kako uopšte razlikujete medije? Pa nije to Da li uopšte ove klasične medije, elektronske medije, da li uopšte konzumirate ili samo elektronske i samo digitalne? I jedne, i druge, i štampane. Najbolje onako to praviti sebi jedan kompilovani utisak koliko vam vreme, a najčešće i živci dozvoljavaju. Kad ste u ulozi gledaoca ili čitaoca, jednostavno važe ista pravila kao u objektivnom novinarstvu. Čujte više izvora pa procenite šta vam od toga deluje realnije, šta kaže jedna strana, šta kaže druga. Ja volim takve eksperimente, kažem, kad god mi živci dopuste, a i vreme. Nikad ne gledam samo jedan medij, nikad ne čitam samo jedne novine, pokušavam da istu vest čujem iz više izvora i da tako dođem do zaključka. Naravno, zašto ljudi to najčešće ne rade? Pa upravo iz razloga koje sam naveo. Nemaju vremena ili nemaju živaca. Onda odaberu jedan medij, a po prirodi stvari, po zakonu sile, to će biti mediji koji su najgledaniji, mediji sa nacionalnom frekvencijom. I tako dođemo do toga da ni malo slučajno instrument vlasti bude baš Pink. To je... Ja sam od uvek govorio da Željka Mitrovića, osim kao kulturološkog Darta Vejdera, treba shvatiti kao ozbiljan politički faktor. I to se upravo sada ostvaruje. Dakle, to je mesto, dakle, će vlast da se obrati najširoj gledalačkoj publici i to nije slučajno. A koliko zapremljeno, to tako kažem, u životima građana Srbije zauzimaju tabloidi, taj način razmišljanja koji se vidi i sa naslovnih stranica iz... Ogromno. To je baš onako zapremljeno. To je teško kao tuč. U onom delu napetog šova koji je knjiga, a ne disk, pošto je reč o takozvanom knjigoalbumu, dosta sam pažnje u tim, da kažem, kolumnističko-eseističkim tekstovima posvetio upravo tom reality fenomenu kod nas. To je tema koja je postala degutantna. Prosto svi su umorni da govore o tome, svi okreću glavu kao to, o tome je sve rečeno.
a knjiga počinje idejom da je oguglavanje prvi korak ka pristajanju. Ja mislim da na to ne treba oguglati. Reality era kod nas nije isto što i reality era u nekoj uređenoj zemlji, gde je to jeftina zabava, plitka, ali neškodljiva. Kod nas to direktno utiče na formiranje javnog mnjenja i svesti građanina prosečnog. I pošto je to tako, pošto je najpre građanin prosečni navučen na takvu vrstu programa, onda se to vrlo lako seli u medije, štampane medije, i onda vi sada imate mogućnost da političke vesti prenesete u estradizovanom obliku, jer vas samo tako čuju. Tu je prostor za spin, to je ono o čemu smo govorili malo čas, kako ćete nešto reći, kako ćete nešto poslati i u stvari u etar. I u stvari ta sinergija između reality ere, tabloidizacije, jednom rečju estradizacije svega, sprega tih elemenata i politike predstavlja našu medijsku svakodnevnicu. Jeste bili nekad junak tabloida? Jesu pisali o vama? Nisam uspeo da... Pa ne baš. Bili smo, Zoka Kesić i ja, na naslovnoj strani Informera nedavno, nakon emisije u kojoj sam gostovao kod Kesića, ali i to je onako... Nije tabloidno, jeste tabloidno, ali ne u onom smislu kako se najčešće misli. Ako me pitate, sad počeh ko neki da odgovaram sa ako me pitate, gospodine, ali dakle, ako me pitate, Jugoslave, da li sam bio zvezda tabloida u smislu svoje privatnosti, nisam im nikad bio zanimljiv i otud mi pada na pamet da bilo ko puni te strane to radi u dogovoru s ovim novinama, jer zaista ako se vi sami ne, da upotrebim tehnički izraz, ne instalirate kao takva figura u javnosti, teško da će vas oni instalirati. Dobro, nisam mislio da sporedim sa Stanijom u tom smislu prisustva u tabloidima. Ali vidio sam vašu izjavu da citirali ste svog tatu koji vam je govorio bolje da se otišao u reality nego se baviš ovom muzikom. To je istina, pretpostavljam. Nije kazao baš tako, ali nije ni daleko od toga. U vreme kad sam počinjao, još se nije zapatila ta pošast, to je došlo mnogo kasnije. Nije kazao da je bolje, ali u jednom trenutku me pitao pa zašto ne, kaže, i odeš tamo pa... Ali kraće bi trajao put uspeha sigurno da ste ušli u neki reality. Jeste, ali verujem da ste u pravu, ali ja duboko ne verujem u preskakanje stepenica. A reality su vrlo sumnjiva prečica. To je više ono Vorholovski, da ćemo svi biti poznati na 5 ili na 15 minuta, kako je već kazao, i to dovodi upravo do te vrste popularnosti. A ako vi želite da se bavite nečim, pa da eventualno po tome budete poznati, a ne da budete poznati zarad poznatosti, onda vas takav put ne zanima. On je konkretno kazao, pa zašto ne i to, ideš tamo, zaradiš novac, pa posle misliš šta misliš. Pa sam morao da, mislim, naravno, provocirao me i zafrkavao, ali me nije mrzelo da mu objasnim da ako to uradiš, tvoj kredibilitet više ne postoji ili nije isti, sasvim sigurno je urušen i posle toga ne možeš da govoriš ono što si govorio ranije. To više kao da ne dolazi od iste osobe, a u ostalom preporučio sam mu da ako misli da su reality dobri, da sam prione na posao, ima tu i za njegove godine, ima recimo menjam ženu ili tako nešto sam čuo, ali on kazao da njega to ne zanima, njega bi, kaže, zanimao neki show ako može samo da neko odvede njegovu ženu i da mu nijednu ne dovede za uzvrat, ali takav show ne postoji, pa je odustao. Hvala. Pet pitanja za mog sagovornika večeras u rubrici X-Ray koji traže kratke odgovore ili sa da ili sa ne. Veoma ste uspešni sada. Da li vas i dalje progone demoni, kao što reče Teofil Pančić za vas? Da. Ako mora samo da i ne, odgovor je da. A malo širi odgovor bi glasio da zaista u tome što je Teofil napisao ima žestoke istine. Stvaralaštvo po meni zaista dolazi iz nekog nemira, iz neke disharmoničnosti. Ne mora to biti disharmoničnost vaše ličnosti, ali ako je angažovano stvaralaštvo u pitanju, to mora biti potreba da reagujete na uočenu nepravdu. Dakle, na neki nesklad, na vagi pravde. Ako pišete o sebi, to je onda nešto što vas muči. Neki lom u čoveku, jednom rečju,
pokreće da stvarate, tako da, moj konačan odgovor je da. Da li su mediji u Srbiji danas slobodni, po vašem mišljenju? Ne. Kako koji, naravno, ali ako bih morao da kažem svoj generalni sud, definitivno bi pre išao ka ne, nisu slobodni, nego kada jesu. A ovo sam vam pitanje, tako reći, postavio odmah posle ovog spota, TV spota Pegla. Možete li sebe da zamislite sa kravatom, ali kao direktora, recimo, neke izdavačke kuće, možda Službenog glasnika ili tako nešto u budućnosti? Pa, što se izdavaštva tiče, da, to mi ne bi bio problem. Ovo je 7. godina kako radim za izdavačku kuću Veseli četvrtak koja se bavi strip izdavaštvom kod nas. Nemamo dress code da moramo se pojavljamo u kravatama i odelima, ali, bože moj, u nekim drugim godinama, ako do toga dođe, ne bi mi bio problem. Ne vidim sebe na nekoj drugoj vrsti direktorskog mesta, niti u politici, ali ako je reč o izdavaštvu, da li volje. Da li ponovo treba uvesti takozvani porez na kič i šund? Da je po meni, da. Ali, znate kako, mi smo maheri da pokvarimo svaki dobar izum. I ja se bojim da čak ako bismo dobili takav zakon, onda bi bilo strašno bismo se zapleli oko kriterijuma. A šta je sad kič i šunda? Kako tačno glasi kantar koji odlučuje da li nešto spada s ove ili s one strane te crte? Tu bi bilo dosta zabave. Ali, načelno, ja jesam za to. Još jedno pitanje, da li ćete u budućnosti više pisati nego komponovati? Sasvim sigurno da, pošto što se komponovanja tiče, to je zadatak mojih saradnika, prvenstveno Radeta Sklopića Rejda. Ono što ja muzički smislim, to mu odzviždim i objašnjavam na razne druge načine, jer ne sviram ni jedan instrument. Tako da, definitivno će tu biti više pisanja, a ako me pitate, gospodine, da li će to biti više pisanje namenjeno muzici ili pak prozno stvaralaštvo, ja bih voleo da što duže odlažem izbor, raskrsnicu na koju ću morati da se opredelim samo za jedno. Što duže bude mogao da radim oba, radit ću oba uporedno. Hvala, vratit ćemo se u studiju za minut, dva. Marko Šelić, Marcello, gost presinga i televizije N1. Marko, malo čas smo govorili o ovom plemenu koje korača ka Evropskoj uniji. Danas su nastavljeni pregovori u Briselu između Prištine i Beograda, a ovako malo nekoliko pitanja koja su vezana za naš savremeni trenutak. Da li očekujete da mi na kraju ipak dođemo u tu Evropsku uniju i kakva će nas Unija sačekati? Imate neku viziju? Pa pazite, tu će biti šta će biti. Mi ne možemo da utičemo na to šta će nas sačekati. Možemo da utičemo na to koliko brzo ćemo tamo stići. Ulažu se napori, radi se na tome, taj deo. Ne bih da sporim sad da li može brže, verovatno može. Međutim, ono što mene tu suštinski brine jeste ono što se dešava iznutra. Uvek tako posmatram stvari. Biti u Evropskoj uniji je ideja koja se nama kao građanima predstavlja, po mom skromnom sudu, mahom prostorno. To je jedna prostorna stvar. Kao pripadat ćete nekom prostoru. Priznaćemo vam da pripadate nekom prostoru. Međutim, podjednako je važno biti građanin vremena. A nas opšta klima u zemlji i vlast ne vaspitava kako da budemo građani vremena 2015. godine i 21. veka. Dakle, ako mi stignemo na prag Evrope ili u krajnjoj liniji bilo kog drugog udruženja zemalja, da tako to nazovem, a da se pritom ništa nije desilo s našim glavama, da se nismo pomerili iz onoga što su problemi našeg mentaliteta, onda se bojim da nam to sve neće vredeti. Onda sam gotovo sklon da se složim sa onom strujom mišljenja koja navodi primjere nekih evropskih zemalja koje se ne ističu baš uređenošću, a jesu članice. To vam sve govori da zapravo ako
promena ne dolazi iznutra, ako se nešto ne desi sa vama samima, onda sve ovo s polja je neka kozmetika. A kako kao umetnik gledate na tu našu opsednutost Rusijom, koja je uzgred, budi rečeno, nedavno usvojila zakon kojim se zabranjuju takozvane neprijateljske nevladine organizacije i u kojoj malo neki hip-hoper ili reper zaglavi u zatvoru? Pa to je stvar opredeljenja. Neki ljudi misle tako, neki misle drugačije, a meni se sve čini da je to u velikom broju slučajeva nasleđena stvar. Jednostavno, ako ste iz kuće u kojoj je rusofilija prisutna od uvek, onda nekako se i vama čini da to ima smisla. A ako ste malo više otvoreni prema popularnoj kulturi, prema svetu, čitavom svetu, ne isključujući Rusiju, onda jednostavno mislite da nije dobro biti tako jednostrano. Okej, postoji tu priča o bratstvu, priča o pravoslavlju, priča o poreklu, ali znate kako, ako u familiji imate nekoga s kim se ne slažete, neće vam pomoći što imate takozvanu istu krv. Dakle, ja uvek vrednujem po tome šta jeste, šta se zapravo dešava, a ne po vezama koje su nasleđene i utisnute u ličnu kartu. Tako i ovde. Poznajem neke ljude koji veruju da se treba potpuno okrenuti Rusiji. I sklon sam da razumem neke od tih razloga, mogu da, ali čini mi se da smo mi mnogo više fascinirani, kad se o Rusima priča, mnogo smo više fascinirani Putinom i vojnom silom nego što smo fascinirani Tolstojem i Dostojevskim. Naravno, mene vojna sila ne fascinira uopšte, pošto nije teren mog interesovanja. Ovo drugo me zanima, a ne vidim da bilo ko je navijač Rusije ističe neke ovakve vrednosti, uvek je to sila. To je kao, znate, kad ste mlađi brat, ja to ne znam jer sam jedinac, ali pretpostavljam da kad se mlađa braća posvađaju ispred zgrade, užasno je zgodno reći svom protivniku sad će doći moj stari brat pa će on da te nabatina. Mislim da mi gajimo takvu vrstu ljubavi prema Rusiji u velikom broju slučajeva, a da praksa pokazuje da taj stari bata baš i ne brani uvek. Ono što nikad neću da zaboravim, spomenuo sam u ovoj emisiji to iskustvo sa bombardovanjem 99. I moj drugar iz klupe tog dana, mi klinci, gimnazijalci, i naravno to nam je tema dana, ćaskamo o tome, a moj drug kaže, slušaj, neće doći do toga, neće to Rus da dozvoli. A te večeri počinje bombardovanje i ja shvatam da je moj drug iz klupe u stvari vrlo ozbiljno mislio da će Rusija započeti Treći svetski rat da bi odbranila nas, što se, gle čuda, nije desilo. Naprotiv, čak su više puta glasali za sankcije onoj bivšoj Jugoslaviji, to se jako malo zna i jako malo komunicira. Ali jel vidite ovde među našim političarima pokušaje da se postane Putin na neki način? On liči neko na... Pa dobro, pošto je Putin... Na Putinovu pokušaju. Da, pošto je Putin već postao simbol čvrste ruke, generalno se primećuju neki elementi putinizacije kod premijera. Sad, pitanje je mere dokle će to da dotera, kako će... Na kog premijera mislite? Na aktualnog. Srbije, jel? Da. Ima tu toga, a bojim se da to bez namere da sada psihoanaliziram, taman posla samo iznosim svoj utisak. Veoma je strašno kad živite kada posjedujete svest gubitnika, kada vam je to normalno stanje duha. Slobodan Milošević, recimo, je i živeo sa svešću pobednika. I on, čime ne kažem da je bio u pravu za bilo šta, ali jednostavno uvek bio sasvim siguran u sebe i ponašao se prema svojim protivnicima kao da svake sekunde zna koliko je veći i veličanstveniji od njih u svakom pogledu. Nasuprot tome imate ljude koji su prosto previše dugo proveli u gubitništvu, političkom gubitništvu, da onda čak i kad pobede ostaju
sa jednom dozom ogorčenosti koja nije primjerena pobednicima. Kao čoveče, pobedio si, ne moraš da ratuješ tim oružjem, ne moraš da ratuješ cinizmom više. Uostalom, to se ne odnosi samo na slučaj o kom sada pričam, odnosno na objašnjenje koje sam izneo. Jednostavno, ako radite bilo kakav javni posao, mora vam biti jasno da u nekim ljudima to izaziva potrebu da vas podrže, u nekim drugim ljudima potrebu da vas ne podrže, a u trećim ljudima potpunu ravnodušnost. Ako niste spremni da nosite to prosto na svojim plećima, onda ne treba se bavite bilo kojim javnim poslom, a kamoli najisturenijim javnim poslom u zemlji. Ako vas takve stvari lome, onda počinjete da imate izvesne oblike ponašanja koji kreću opasno da liče na prisilu, na pritisak. Ljudska sudbina je neretko vaša tema. Jedna gorka priča odvija se ovih meseci u Srbiji, to je priča azilanata. Mislim da je naša vlada danas dobila ozbiljno upozorenje zbog načina na koji Srbija tretira azilante koji tranzitiraju kroz Srbiju. S jedne strane imamo jako olakšan tranzit i put kroz Makedoniju, s druge strane najavu podizanja ograde između Mađarske i Srbije. Hajde da pođemo od te simbolike ograde. Kako je vidite? Pa ćemo onda da se vratimo na ove ljudske priče. Kako mi izgleda i kako ste reagovali kad ste čuli tu vest da će Mađarska podići ogradu prema Srbiji dugačku 170 km? To mi je potpuno neverovatno, pogotovo u situaciji kad ste strastveni gledalac serije Game of Thrones kao ja, pa onda tamo imate situaciju sa zidom, a onda se vratite u stvarnost i čujete opet priču o zidu. 2015. godine sredstvo koje se koristi je zid. I sigurno da mi to ne konotira ni sa čim dobrim i lepim, a posebno me brine što eto sada, ako se to zaista dogodi, mi ćemo morati da zauzmemo nekakav stav, da preduzmemo neke mere, a mislim da smo mi kao društvo prosto nespremni za to. Mi kuburimo sa raznim nekim stvarima i sad ćemo eto morati da vidimo i šta sa time. Da ne dužim, nemam nikakvu ideju šta treba uraditi. Ono što sigurno znam jeste da je sramotno pljačkati te ljude, a slušamo u vestima da se dešava i to, da ne plaćaju taksisti, im naplaćuju skuplje, pa je taksistima moralo bude zaprećeno da to ne smeju. Pa ne znam, u prodavnicama isto tako govorim. Ali to sve može da kontroliše država, zar ne? Morala bi, da. To je ono što sigurno možemo, ili što bismo morali. Sad, ali šta suštinski sa tim problemom? Ok, nadam se da će država preduzeti te mere, ali šta ćemo onda? Ti ljudi su tu i mi ne znamo šta ćemo s njima. Nemam nikakvo instant rešenje za to, niti ne instant. Ne znam. Hvala. Pet pitanja naših gledalaca sa našeg sajta n1info.com i društvenih mreža za Marka Šelića Marčela. Evo prvo, kako komentarišete susret Marija Vargasa Ljose i Tomislava Nikolića? Pretpostavljam da naš gledalac referira na današnji susret koji je iz predsjedništva opisan između ostalog tako da je peruanski Nobelovac, kako je rečeno, fasciniran Nikolićevim poznavanjem kulture i istorije. Da. Počet ću iznošenje svog utiska uočavanjem jednog tipfelera na zvaničnom sajtu televizije N1. Piše da je predsjednik Nikolić posebno istakao da Srbija nikada nije propadala nikome, već samo sebi. Ali možda je taj tipfeler i dobar jer zaista ne možete propasti nekom drugom, apsolutno možete propadnete samo sebi. A ovako dalje što se utiska tiče, mislim da je vreme da razmotrimo i tu mogućnost. Predsjednik Nikolić je ranije imao primere supermenstva, polaganje ispita u čudnim godinama, čak pojavljivanje gotovo na 2 mesta u isto vreme,
Ako je to mogao da izvede, možda sada za vreme predsjednikovanja ima dovoljno vremena da se obrazuje još dalje i ja sam kao građanin vrlo, vrlo miran i ponosan ako je to tako. A postoji li neka ličnost koju biste volili da vidite u fotelji ministra kulture? Tu bih morao dosta da razmislim. Ljudi koje bih sada kazao, koje bih sada spomenuo, su ljudi koje dobro poznajem, a upravo moram tu da zakočim, jer mi tako najčešće i biramo ljude, svako dovede koga poznaje, pa ne bi da se svrstam u to. Čini mi se recimo da od mojih prijatelja i saradnika, Kokan Mladenović ili David Albahari recimo, ali kažem opet, trebalo bi mi više vremena da se dosetim nekoga koga ne znam, da moj odgovor ne bi bio sumnjiv. Šta treba da učinimo da bi nam bilo bolje? To je pitanje sa našeg sajta danas. Ili možda šta prvo treba da učinimo da bi nam bilo bolje? Pa nezgoda u bavljanju angažovanim stvaralaštvom, ima mnogo nezgoda, ali evo jedne. Znate, kad se ljudi slažu sa stavovima koje iznosite, onda ponekad postanu skloni da veruju da vi posjedujete neke odgovore. A to nije tako. Angažovano stvaralaštvo je baš suprotno tome. Otvaranje terena i postavljanje znakova pitanja na prava mesta, na mesta za koje se misli da su prava. Ja u tom smislu nemam jasnu taktiku šta mi treba da radimo da bi nam bilo bolje, jer to mi se raslojava. Imate nas koji smo u javnosti, imate one koji nisu, imate one koji su u foteljama i odlučuju. I uvek sam se ježio od toga da smo svi mi jednako odgovorni i da svi jednako utičemo na budućnost. Nije istina. Ljudi koji sede u foteljama naravno mnogo više utiču nego vi ili ja. Tako da šta mi svi možemo da učinimo, tu mogu samo da se vratimo onoj staroj dobroj, da svako prvo treba da očisti ispred svoga praga. To je ono što sigurno možemo. A da li će nam čim to uradimo biti bolje? Pa neće, ne odmah. Zato što postoji čitav sistemskih mera koje moraju da budu izvedene da bi nam zaista bilo bolje. Evo sljedeće pitanje. Kako je stanje u Paraćinu? Da li je Paraćin dobio bilo kakvu pomoć posle poplava? Ja ne znam da li je dobio bilo kakvu pomoć posle poplava, ali znam da je za vreme poplava o Paraćinu izveštavano veoma šturo. U Paraćinu vladajuća stranka nije na vlasti, što bi moglo imati neke veze s time. I to je što se tiče poplava, ali grad se snašao, bez obzira na to. A što se života tiče, to vam je tipičan život gradića u unutrašnjosti. To su gradovi koji su u velikoj meri ostavljeni na cedilu kad se govori o onome što smo mnogo puta spomenuli kroz emisiju. Biti građanin vremena i biti građanin sveta. Ne, tu se rade neke stvari koje su kozmetičke i koji prosto čine da vam grad izgleda prijatnije. Tu se nešto gradi, to izgleda lepo. Ali ljudi su beznadežni, što bi rekao moj najbolji drugar Sima, ponekad imaš utisak kao da su ljudi mesendirani. Jednostavno kao da su na tabletama za smirenje i žive od danas do sutra. A to ima direktne veze sa time što mi kao kandidata za Evropu u stvari imamo prestonicu, a ne Srbiju. Ako bi bilo koji zvaničnik posetio bilo koje mesto, svega, ne znam, 30 ili 40 kilometara dalje od Beograda, video bi potpuno drugačiju sliku. Tako je i tamo, jednostavno. Tu je problem sa zapošljavanjem, tu je problem sa stranačkim zapošljavanjem, tu je jedno beznađe pred budućnošću za ljude koji su odlučili da se vrate nakon što su dovršili svoje obrazovanje u nekom drugom gradu. Sve u svemu tipična slika dnevne rutine, kao i po celoj Srbiji. Ajde samo još jedan minut da ostanemo kod ove teme. Šta vas pitaju vaši gledalci i slušalci, mladi ljudi, kad odete, dosta putujete po Srbiji, niste prestonički muzičar, da tako kažem, i autor, da tako promovišete knjige, je li svuda po Srbiji? Jeste. Čak poslednjih 9 meseci zbog napetog šova, zbog onog dela njegovog koji je knjiga, kao što sam spomenuo, više je bilo književnih večeri nego koncerata i, boga mi, život se pretvorio u čergu u tom smislu, stalno na točkovima, stalno negde drugde. I
Ima tu raznih pitanja, naravno od onih zašto je ta i ta pesma ili taj tekst, zašto je pesma nastala, zašto je tekst napisan, šta je inspiracija, do pitanja ovih poput vaših kako se čovek danas i ovde nosi sa svojim demonima, kako ne odustati. A ja se trudim da se književne večeri ne pretvore u motivacione govore u bukvalnom smislu, niti u nekakav life coaching. Sad kao ja znam odgovor na to kako da neko drugi nađe sebe. Ja o tome kako drugi mogu naći sebe ili biti srećni znam veoma malo ili veoma ni malo. Ono što mogu da govorim jeste samo moja perspektiva, moje iskustvo. I tu ono što me najviše brine, da ne dužim dalje, ono što mi smeta u tome jeste što nemam jasne odgovore čak i na pitanja kako da neko uspe u muzici ili u književnosti, jer se stvari strahovito brzo menjaju i to više nije ista javnost kakva je bila pre 10-ak, 12, 13 godina kad sam ja počinjao. S tim u vezi, moji saveti nisu primenjivi na sadašnjost. U međuvremenu se dogodila ekspanzija interneta, dogodilo se preplavljivanje informacijama, dogodila se reality era. I kažem, tu u svakom trenutku pokušavam da izbalansiram između slepog bodrenja koje je plitko i besmisleno i obeshrabrivanja. Jer s druge strane mi nipošto nije cilj da obeshrabrim mlađe od sebe. Hvala vam, bit ćemo u studiju ponovo vrlo brzo. Marko Šelić Marcello, reper, pisac i kolumnista gost presinga televizije N1. Marko, 24. jula ćete sa poznatim tuzlanskim reperom Adnanom Hamidovićem Frenkijem održati koncert u Srebrenici povodom obeležavanja 20. godišnjice zločina koji je za Bosnu i Hercegovinu i Međunarodni sud pravde genocida za službenu Srbiju strašan zločin prema onome kako se saopštava. Šta je vas lično motivisalo na ovakav jedan gest? Inicijativa je stigla od Frenkija i vrlo mi je važno da spomenem da će ovo biti naše treće putovanje u Srebrenicu. Bili smo već 2 put, ako se ne varam, 2007. pa potom koju godinu kasnije, 9. ili 10. I kada je prvi put stigao predlog da se tamo ode, to me veoma zanimalo, zato što mislim da bilo kakva izgradnja budućnosti mora da ima 2 komponente. Jedna je izgradnja odnosa prema prošlosti, a druga mora biti izgradnja odnosa prema sadašnjosti. Prosto sam se začudio koliko malo, ili ni malo, kao što rekoh maločas, mi uopšte znamo o tome kako Srebrenica izgleda danas. To je prosto pitanje koje ne da nam izmiče, nego ga niko i ne postavlja, zato što se mučimo da uspostavimo odnos prema prošlosti. I otišao sam, što ono kažu, čistog srca da vidim kako to sve izgleda, kako ljudi danas tamo žive. I slika koju pamtim je da su, sad ne znam koji je od ova 2 puta to bilo, ali da su po autogram između ostalih došla 2 dečaka, 2 drugara. Jedan se zvao Adnan, drugi se zvao Dejan. Možda se nisu zvali baš tako, ali su svakako bili drugari. Dakle, ljudi žive tamo, pokušavaju da žive, da nastave svoje živote i čini mi se da je to jednako važna tema kao odnos prema prošlosti, a da je to ono što nam uporno izmiče. Odnos prema prošlosti tiče se u velikoj meri, nažalost, terminologije. To je ovo što ste spomenuli. Kako ćemo nazvati nešto i kako da se postavimo kada znamo da su te teme uvek osetljive. Jedni isti ljudi su za nekoga ratni heroji, a za nekoga ratni zločinci. A meni se kao posmatraču sa strane čini da je ono na čemu svako ljudsko biće mora da se nađe na istoj talasnoj dužini sa drugim ljudskim bićem, jesu ubijeni. To je jedino što nije relativno. Dakle, ko je kome heroj, ko je kome zločinac, to
se raspravlja, ali ono što nam, pred čime niko ne sme da okrene glavu na drugu stranu, jesu ubijeni ljudi. Kada odete u Srebrenicu i kada prolazite pored groblja, tu prestaje bilo kakva veza sa time kojoj naciji vi pripadate. Vi prosto prolazite pored jednog groblja i kroz užasno duge sekunde. I to traje. I zagledani ste u taj prizor i ne može vam biti svejedno. I kad god, stvarno verujem da kad se nešto pretvori u priču, onda prestajemo da mislimo o samom događaju. Znate, priče su smrt događaja. Ovo se sada, nažalost, sve više pretvara u priču, a ne u ozbiljnu polemiku o odnosu prema nečemu što se desilo. I u tom smislu mi ne možemo da doprinesemo onako kako to mogu državnici. Ali ono što možemo da učinimo kao ljudi koji se bave kreativnim radom jeste, čini mi se, baš ovo. Da ali državnici su upravo u ovim danima u sporu. Ne znam koliko ste pratili ovu priču oko isporučivanja Nasera Orića i tako dalje i vrlo je neizvesno da li će uopšte doći do nekog napretka. Ali ono što na kraju želim da spitam nije vezano za političare i za državnika, već za vas lično. Da li zaista verujete u smisao ličnih gestova kao što je ovaj, nezavisno od toga kako se ponašaju države? Da li mislite da oni gestova mogu... kao što je koji? Kao što je odlazak u Srebrenicu na koncert, to je ono što vi radite u ovom trenutku. Smatrate li da to može da promeni nešto u odnosima između ljudi, pre svega? Sasvim, da odgovorim potpuno direktno, sasvim izvesno verujem, u suprotnom to ne bih ni činio. Međutim, to ne znači da taj gest ne projektujem na ravan realnosti. Jasno mi je da ovakvi gestovi neće pomiriti čitave narode i čitave države. Međutim, nekako tu i leži poenta angažovanog stvaralaštva. Nećete nikad spasti čovečanstvo, ali možete da spasite čoveka, sebe, nekog bližnjeg, nekoga s kim imate priliku da porazgovarate. Ako bilo kome u Srebrenici znači taj koncert, onda je nama sigurno drago što ćemo ga održati, što ćemo s ljudima popričati. Toliko možemo, toliko ćemo i učiniti. Na kraju još samo jedno malo pitanje. Čini mi se, ako se sad vratim malo nazad, da sam preskočio jedno pitanje iz rubrike Twitterku, a to pitanje glasi ovako. Da li će Pegla u Srbiji ikad završiti fakultet? Ne znam, ja se trenutno bavim pitanjem hoću li ja ikad završiti fakultet, pošto baveći se svim ovim, to sam potpuno zapostavio i onda se moj apsolventski staž produži u nedogled. Tako da trenutno se bavim time da ga ja završim, a onda ćemo pitati Pegle. Marko Šelić Marcello, reper, pisac i kolumnista, gost Pressinga. Ostanite uz našu televiziju. Prijatno večer. Osim kao kulturološkog Darta Vadera treba shvatiti kao ozbiljan politički faktor. I to se upravo sada ostvaruje. Dakle, to je mesto odakle će vlast da se obrati najširoj gledalačkoj publici i to nije slučajno. A koliko zapremljeno, to tako kažem, u životima građana Srbije zauzimaju tabloidi, taj način razmišljanja koji se vidi i sa naslovnih stranica iz... Ogromno, to je baš onako zapremljeno, to je teško kao tuč. U onom delu napetog šova koji je knjiga, a ne disk, pošto je reč o takozvanom knjigoalbumu, dosta sam pažnje u tim, da kažem, kolumnističko-eseističkim tekstovima posvetio upravo tom reality fenomenu kod nas. To je tema koja je postala degutantna, prosto svi su umorni da govore o tome, svi okreću glavu, kao to, o tome je sve rečeno, a knjiga počinje idejom da je oguglavanje prvi korak ka pristajanju. Ja mislim da na to ne treba oguglati. Reality era kod nas nije isto što i reality era u nekoj uređenoj zemlji, gde je to jeftina zabava,
plitka, ali neškodljiva. Kod nas to direktno utiče na formiranje javnog mnjenja i svesti građanina prosečnog. I pošto je to tako, pošto je najpre građanin prosečni navučen na takvu vrstu programa, onda se to vrlo lako seli u medije, štampane medije, i onda vi sada imate mogućnost da političke vesti prenesete u estradizovanom obliku, jer vas samo tako čuju. Tu je prostor za spin, to je ono o čemu smo govorili malo čas, kako ćete nešto reći, kako ćete nešto poslati i u stvari u etar. I u stvari ta sinergija između reality ere, tabloidizacije, jednom rečju estradizacije svega, sprega tih elemenata i politike predstavlja našu medijsku svakodnevnicu. Jeste bili nekad junak tabloida? Jesu pisali o vama? Nisam uspeo da... Pa ne baš. Bili smo, Zoka Kesić i ja, na naslovnoj strani Informera nedavno, nakon emisije u kojoj sam gostovao, kod Kesića, ali i to je onako... Nije tabloidno, jeste tabloidno, ali ne u onom smislu kako se najčešće misli. Ako me pitate, sad počeh ko neki da odgovaram sa ako me pitate, gospodine, ali dakle, ako me pitate, Jugoslave, da li sam bio zvezda tabloida u smislu svoje privatnosti, nisam im nikad bio zanimljiv i otud mi pada na pamet da bilo ko puni te strane to radi u dogovoru s ovim novinama, jer zaista ako se vi sami ne, da upotrebim tehnički izraz, ne instalirate kao takva figura u javnosti, teško da će vas oni instalirati. Dobro, nisam mislio da vas poredim sa Stanijom u tom smislu prisustva u tabloidima. Ali vidio sam vašu izjavu da citirali ste svog tatu koji vam je govorio bolje da se otišao u reality nego se baviš ovom muzikom. To je istina, pretpostavljam. Nije kazao baš tako, ali nije ni daleko od toga. U vreme kad sam počinjao, još se nije zapatila ta pošast, to je došlo mnogo kasnije. Nije kazao da je bolje, ali u jednom trenutku me pitao pa zašto ne, kaže, i odeš tamo pa... Ali kraće bi trajao put uspeha sigurno da ste ušli u neki reality. Jeste, ali verujem da ste u pravu, ali ja duboko ne verujem u preskakanje stepenica. A reality su vrlo sumnjiva prečica. To je više ono Vorholovski, da ćemo svi biti poznati na 5 ili na 15 minuta, kako je već kazao, i to dovodi upravo do te vrste popularnosti. A ako vi želite da se bavite nečim, pa da eventualno po tome budete poznati, a ne da budete poznati zarad poznatosti, onda vas takav put ne zanima. On je konkretno kazao, pa zašto ne i to, ideš tamo, zaradiš novac, pa posle misliš šta misliš. Pa sam morao da, mislim, naravno, provocirao me i zafrkavao, ali me nije mrzelo da mu objasnim da ako to uradiš, tvoj kredibilitet više ne postoji ili nije isti, sasvim sigurno je urušen i posle toga ne možeš da govoriš ono što si govorio ranije. To više kao da ne dolazi od iste osobe, a u ostalom preporučio sam mu da ako misli da su reality dobri, da sam prione na posao, ima tu i za njegove godine, ima recimo menjam ženu ili tako nešto sam čuo, ali on kazao da njega to ne zanima, njega bi, kaže, zanimao neki show ako može samo da neko odvede njegovu ženu i da mu nijednu ne dovede za uzvrat, ali takav show ne postoji, pa je odustao. Hvala. Pet pitanja za mog sagovornika večeras u rubrici X-Ray koji traže kratke odgovore ili sa da ili sa ne. Veoma ste uspešni sada. Da li vas i dalje progone demoni, kao što reče Teofil Pančić za vas? Da. Ako mora samo da i ne, odgovor je da. A malo širi odgovor bi glasio da zaista u tome što je Teofil napisao ima žestoke istine. Stvaralaštvo po meni zaista dolazi iz nekog nemira, iz neke disharmoničnosti. Ne mora to biti disharmoničnost vaše ličnosti, ali ako je angažovano stvaralaštvo u pitanju, to mora biti potreba da reagujete na uočenu nepravdu. Dakle, na neki nesklad, na vagi pravde. Ako pišete o sebi, to je onda nešto što vas muči. Neki lom u čoveku, jednom rečju, pokreće da stvarate, tako da, moj konačan odgovor je da. Da li su mediji u Srbiji danas slobodni, po vašem mišljenju? Ne. Kako koji, naravno, ali ako bih morao da kažem svoj generalni sud, definitivno bi pre išao ka ne.
nisu slobodni, nego kada jesu. A ovo sam vam pitanje, tako reći, postavio odmah posle ovog spota, TV spota Pegla. Možete li sebe da zamislite sa kravatom, ali kao direktora, recimo, neke izdavačke kuće, možda Službenog glasnika ili tako nešto u budućnosti? Pa, što se izdavaštva tiče, da, to mi ne bi bio problem. Ovo je 7. godina kako radim za izdavačku kuću Veseli četvrtak koja se bavi strip izdavaštvom kod nas. Nemamo dress code da moramo se pojavljamo u kravatama i odelima, ali, bože moj, u nekim drugim godinama, ako do toga dođe, ne bi mi bio problem. Ne vidim sebe na nekoj drugoj vrsti direktorskog mesta, niti u politici, ali ako je reč o izdavaštvu, dragi volje. Da li ponovo treba uvesti takozvani porez na kič i šund? Da je po meni, da. Ali, znate kako, mi smo maheri da pokvarimo svaki dobar izum. I ja se bojim da čak ako bismo dobili takav zakon, onda bi bilo strašno bismo se zapleli oko kriterijuma. A šta je sad kič i šunda? Kako tačno glasi kantar koji odlučuje da li nešto spada s ove ili s one strane te crte? Tu bi bilo dosta zabave. Ali, načelno, ja jesam za to. Još jedno pitanje, da li ćete u budućnosti više pisati nego komponovati? Sasvim sigurno da, pošto što se komponovanja tiče, to je zadatak mojih saradnika, prvenstveno Radeta Sklopića Rejda. Ono što ja muzički smislim, to mu odzviždim i objašnjavam na razne druge načine, jer ne sviram ni jedan instrument. Tako da, definitivno će tu biti više pisanja, a ako me pitate, gospodine, da li će to biti više pisanje namenjeno muzici ili pak prozno stvaralaštvo, ja bih voleo da što duže odlažem izbor, raskrsnicu na koju ću morati da se opredelim samo za jedno. Što duže bude mogao da radim oba, radit ću oba uporedo. Hvala, vratit ćemo se u studio za minut, dva. Marko Šelić, Marcello, gost presinga i televizije N1. Marko, malo čas smo govorili o ovom plemenu koje korača ka Evropskoj uniji. Danas su nastavljeni pregovori u Briselu između Prištine i Beograda, a ovako malo nekoliko pitanja koja su vezana za naš savremeni trenutak. Da li očekujete da mi na kraju ipak dođemo u tu Evropsku uniju i kakva će nas unija sačekati? Imate neku viziju? Pa pazite, tu će biti šta će biti. Mi ne možemo da utičemo na to šta... Zar ne? Morala bi, da. To je ono što sigurno možemo ili što bismo morali. Sad, ali šta suštinski sa tim problemom? Ok, nadam se da će država preduzeti te mere, ali šta ćemo onda? Ti ljudi su tu i mi ne znamo šta ćemo s njima. Nemam nikakvo instant rešenje za to, niti ne instant, ne znam. Hvala. Pet pitanja naših gledalaca sa našeg sajta n1info.com i društvenih mreža za Marka Šelića Marcella. Evo prvo, kako komentarišete susret Marija Vargasa Ljose i Tomislava Nikolića? Pretpostavljam da naš gledalac referira na današnji susret koji je iz predsjedništva opisan između ostalog tako da je peruanski Nobelovac, kako je rečeno, fasciniran Nikolićevim poznavanjem kulture i istorije. Počet ću iznošenje svog utiska uočavanjem jednog tipfelera na zvaničnom sajtu televizije N1. Piše da je predsjednik Nikolić posebno istakao da Srbija nikada nije propadala nikome, već samo sebi. Ali možda je taj tipfeler i dobar jer zaista ne možete propasti nekom drugom, apsolutno možete propadnete samo sebi. A ovako dalje što se utiska tiče, mislim da je vreme da razmotrimo i tu mogućnost. Predsjednik Nikolić je ranije imao primere supermenstva, polaganje ispita u čudnim godinama, čak pojavljivanje gotovo na
2 mesta u isto vreme. Ako je to mogao da izvede, možda sada za vreme predsjednikovanja ima dovoljno vremena da se obrazuje još dalje i ja sam kao građanin vrlo, vrlo miran i ponosan ako je to tako. A postoji li neka ličnost koju biste volili da vidite u fotelji ministra kulture? Tu bih morao dosta da razmislim. Ljudi koje bih sada kazao, koje bih sada spomenuo su ljudi koje dobro poznajem, a upravo moram tu da zakočim jer mi tako najčešće i biramo ljude, svako dovede koga poznaje, pa ne bi da se svrstam u to. Čini mi se recimo da od mojih prijatelja i saradnika, Kokan Mladenović ili David Albahari recimo, ali kažem opet, trebalo bi mi više vremena da se dosetim nekoga koga ne znam, da moj odgovor ne bi bio sumnjiv. Šta treba da učinimo da bi nam bilo bolje? To je pitanje sa našeg sajta danas. Ili možda šta prvo treba da učinimo da bi nam bilo bolje? Pa nezgoda u bavljanju angažovanim stvaralaštvom ima mnogo nezgoda, ali evo jedne. Znate, kad se ljudi slažu sa stavovima koje iznosite, onda ponekad postanu skloni da veruju da vi posjedujete neke odgovore. A to nije tako. Angažovano stvaralaštvo je baš suprotno tome. Otvaranje terena i postavljanje znakova pitanja na prava mesta, na mesta za koje se misli da su prava. Ja u tom smislu nemam jasnu taktiku šta mi treba da radimo da bi nam bilo bolje, jer to mi se raslojava. Imate nas koji smo u javnosti, imate one koji nisu, imate one koji su u foteljama i odlučuju. I uvek sam se ježio od toga da smo svi mi jednako odgovorni i da svi jednako utičemo na budućnost. Nije istina. Ljudi koji sede u foteljama naravno mnogo više utiču nego vi ili ja. Tako da šta mi svi možemo da učinimo, tu mogu samo da se vratimo onoj staroj dobroj da svako prvo treba da očisti ispred svoga praga. To je ono što sigurno možemo. A da li će nam čim to uradimo biti bolje? Pa neće, ne odmah. Zato što postoji čitav sistemskih mera koje moraju da budu izvedene da bi nam zaista bilo bolje. Evo sljedeće pitanje. Kakvo je stanje u Paraćinu? Da li je Paraćin dobio bilo kakvu pomoć posle poplava? Ja ne znam da li je dobio bilo kakvu pomoć posle poplava, ali znam da je za vreme poplava o Paraćinu izveštavano veoma šturo. U Paraćinu vladajuća stranka nije na vlasti, što bi moglo imati neke veze s time. I to je što se tiče poplava, a grad se snašao, bez obzira na to. A što se života tiče, to vam je tipičan život gradića u unutrašnjosti. To su gradovi koji su u velikoj meri ostavljeni na cedilu kad se govori o onome što smo mnogo puta spomenuli kroz emisiju. Biti građanin vremena i biti građanin sveta. Ne, tu se rade neke stvari koje su kozmetičke i koji prosto čine da vam grad izgleda prijatnije. Tu se nešto gradi, to izgleda lepo. Ali ljudi su beznadežni, što bi rekao moj najbolji drugar Sima, ponekad imaš utisak kao da su ljudi mesendirani. Jednostavno kao da su na tabletama za smirenje i žive od danas do sutra. A to ima direktne veze sa time što mi kao kandidata za Evropu u stvari imamo prestonicu, a ne Srbiju. Ako bi bilo koji zvaničnik posetio bilo koje mesto, svega, ne znam, 30 ili 40 kilometara dalje od Beograda, video bi potpuno drugačiju sliku. Tako je i tamo, jednostavno. Tu je problem sa zapošljavanjem, tu je problem sa stranačkim zapošljavanjem, tu je jedno beznađe pred budućnošću za ljude koji su odlučili da se vrate nakon što su dovršili svoje obrazovanje u nekom drugom gradu. Sve u svemu tipična slika dnevne rutine, kao i po celoj Srbiji. Ajde samo još jedan minut da ostanemo kod ove teme. Šta vas pitaju vaši gledalci i slušalci, mladi ljudi, kad odete, dosta putujete po Srbiji, niste prestonički muzičar, da tako kažem, i autor, da tako promovišete knjige svuda po Srbiji. Jeste. Čak poslednjih 9 meseci zbog napetog šova, zbog onog dela njegovog koji je knjiga, kao što sam spomenuo, više je bilo književnih večeri nego koncerata i, boga mi, život se pretvorio u čergu u tom smislu, stalno na točkovima, stalno negde drugde i
Ima tu raznih pitanja, naravno od onih zašto je ta i ta pesma ili taj tekst, zašto je pesma nastala, zašto je tekst napisan, šta je inspiracija, do pitanja ovih poput vaših kako se čovek danas i ovde nosi sa svojim demonima, kako ne odustati. A ja se trudim da se književne večeri ne pretvore u motivacione govore u bukvalnom smislu, niti u nekakav life coaching. Sad kao ja znam odgovor na to kako da neko drugi nađe sebe. Ja o tome kako drugi mogu naći sebe ili biti srećni znam veoma malo ili veoma ni malo. Ono što mogu da govorim jeste samo moja perspektiva, moje iskustvo. I tu ono što me najviše brine, da ne dužim dalje, ono što mi smeta u tome jeste što nemam jasne odgovore čak i na pitanja kako da neko uspe u muzici ili u književnosti, jer se stvari strahovito brzo menjaju i to više nije ista javnost kakva je bila pre 10, 12, 13 godina kad sam ja počinjao. S tim u vezi, moji saveti nisu primenjivi na sadašnjost. Umeđu vremenu se dogodila ekspanzija interneta, dogodilo se preplavljivanje informacijama, dogodila se reality era. I kažem, tu u svakom trenutku pokušavam da izbalansiram između slepog bodrenja koje je plitko i besmisleno i obeshrabrivanja. Jer s druge strane mi nipošto nije cilj da obeshrabrim mlađe od sebe. Hvala vam, bit ćemo u studiju ponovo vrlo brzo. Marko Šelić Marcello, reper, pisac i kolumnista gost presinga televizije N1. Marko, 24. jula ćete sa poznatim tuzlanskim reperom Adnanom Hamidovićem Frenkijem održati koncert u Srebrenici povodom obeležavanja 20. godišnjice zločina koji je za Bosnu i Hercegovinu... Ta će nas sačekati. Možemo da utičemo na to koliko brzo ćemo tamo stići. Ulažu se napori, radi se na tome, taj deo... Ne bih da sporim sad da li može brže, verovatno može. Međutim, ono što mene tu suštinski brine jeste ono što se dešava iznutra. Uvek tako posmatram stvari. Biti u Evropskoj uniji je ideja koja se nama kao građanima predstavlja, po mom skromnom sudu, mahom prostorno. A to je jedna prostorna stvar, kao pripadat ćete nekom prostoru, priznaćemo vam da pripadate nekom prostoru. Međutim, podjednako je važno biti građanin vremena. A nas opšta klima u zemlji i vlast ne vaspitava kako da budemo građani vremena 2015. godine i 21. veka. Dakle, ako mi stignemo na prag Evrope ili u krajnjoj liniji bilo kog drugog udruženja zemalja, da tako to nazovem, a da se pritom ništa nije desilo s našim glavama, da se nismo pomerili iz onoga što su problemi našeg mentaliteta, onda se bojim da nam to sve neće vredeti. Onda sam gotovo sklon da se složim sa onom strujom mišljenja koja navodi primjere nekih evropskih zemalja koje se ne ističu baš uređenošću, a jesu članice. To vam sve govori da zapravo ako promena ne dolazi iznutra, ako se nešto ne desi sa vama samima, onda sve ovo s polja je neka kozmetika. A kako kao umetnik gledate na tu našu opsednutost Rusijom, koja je uzgred, budi rečeno, nedavno usvojila zakon kojim se zabranjuju takozvane neprijateljske nevladine organizacije i u kojoj malo neki hip-hoper ili reper zaglavi u zatvoru? Pa to je stvar opredeljenja. Neki ljudi misle tako, neki misle drugačije, a meni se sve čini da je to u velikom broju slučajeva nasleđena stvar. Jednostavno, ako ste iz kuće u kojoj je rusofilija prisutna od uvek, onda nekako se i vama čini da to ima smisla. A ako ste malo više otvoreni
prema popularnoj kulturi, prema svetu, čitavom svetu, ne isključujući Rusiju, onda jednostavno mislite da nije dobro biti tako jednostrano. Okej, postoji tu priča o bratstvu, priča o pravoslavlju, priča o poreklu, ali znate kako, ako u familiji imate nekoga s kim se ne slažete, neće vam pomoći što imate takozvanu istu krv. Dakle, ja uvek vrednujem po tome šta jeste, šta se zapravo dešava, a ne po vezama koje su nasleđene i utisnute u ličnu kartu. Tako i ovde. Poznajem neke ljude koji veruju da se treba potpuno okrenuti Rusiji. I sklon sam da razumem neke od tih razloga, mogu da, ali čini mi se da smo i mnogo više fascinirani, kad se o Rusima priča, mnogo smo više fascinirani Putinom i vojnom silom nego što smo fascinirani Tolstojem i Dostojevskim. Naravno, mene vojna sila ne fascinira uopšte, pošto nije teren mog interesovanja. Ovo drugo me zanima, a ne vidim da bilo ko je navijač Rusije ističe neke ovakve vrednosti, uvek je to sila. To je kao, znate, kad ste mlađi brat, ja to ne znam jer sam jedinac, ali pretpostavljam da kad se mlađa braća posvađaju ispred zgrade, užasno je zgodno reći svom protivniku sad će doći moj stari brat pa će on da te nabatina. Mislim da mi gajimo takvu vrstu ljubavi prema Rusiji u velikom broju slučajeva, a da praksa pokazuje da taj stari bata baš i ne brani uvek. Ono što nikad neću da zaboravim, spomenuo sam u ovoj emisiji to iskustvo sa bombardovanjem 99. I moj drugar iz klupe tog dana, mi klinci, gimnazijalci, i naravno to nam je tema dana, ćaskamo o tome, a moj drug kaže, slušaj, neće doći do toga, neće to Rus da dozvoli. Te večeri počinje bombardovanje i ja shvatam da je moj drug iz klupe u stvari vrlo ozbiljno mislio da će Rusija započeti Treći svetski rat da bi odbranila nas, što se, gle čuda, nije desilo. Naprotiv, čak su više puta glasali za sankcije onoj bivšoj Jugoslaviji, to se jako malo zna i jako malo komunicira. Ali, jel vidite ovde među našim političarima pokušaje da se postane Putin na neki način? Jel liči neko na... Pa dobro, pošto je Putin... Na Putinovu pokušaju. Da, pošto je Putin već postao simbol čvrste ruke, generalno se primećuju neki elementi putinizacije kod premijera. Pitanje je mere dokle će to da dotera, kako će... Na kog premijera mislite? Na aktualnog. Srbije, jel? Da. Ima tu toga, a bojim se da to bez namere da sada psihoanaliziram taman posla, samo iznosim svoj utisak. Veoma je strašno kad živite kada posjedujete svest gubitnika, kada vam je to normalno stanje duha. Slobo Milošević, recimo, je i živeo sa svešću pobednika i on, čime ne kažem da je bio u pravu za bilo šta, ali jednostavno uvek bio sasvim siguran u sebe i ponašao se prema svojim protivnicima kao da svake sekunde zna koliko je veći, veličanstveniji od njih u svakom pogledu. A nasuprot tome imate ljude koji su prosto previše dugo proveli u gubitništvu, političkom gubitništvu, da onda čak i kad pobede ostaju sa jednom dozom ogorčenosti koja nije primerena pobednicima. Kao čoveče, pobedio si, ne moraš da ratuješ tim oružjem, ne moraš da ratuješ cinizmom više. Uostalom, to se ne odnosi samo na slučaj o kom sada pričam, odnosno na objašnjenje koje sam izneo. Jednostavno, ako radite bilo kakav javni posao, mora vam biti jasno da u nekim ljudima to izaziva potrebu da vas podrže, u nekim drugim ljudima potrebu da vas ne podrže, a u trećim ljudima potpunu ravnodušnost. Ako niste spremni da nosite to prosto na svojim plećima, onda ne treba se baviti bilo kojim javnim poslom, a kamoli najisturenijim javnim poslom u zemlji. Ako vas takve stvari lome, onda počinjete da imate izvesne oblike ponašanja koji kreću opasno da liče na prisilu, na pritisak. Ljudska sudbina je neretko vaša tema. Jedna gorka priča odvija se
ovih meseci u Srbiji, to je priča azilanata. Mislim da je naša vlada danas dobila ozbiljno upozorenje zbog načina na koji Srbija tretira azilante koji tranzitiraju kroz Srbiju. S jedne strane imamo jako olakšan tranzit i put kroz Makedoniju, s druge strane najavu podizanja ograde između Mađarske i Srbije. Hajde da pođemo od te simbolike ograde. Kako je vidite? Pa ćemo onda da se vratimo na ove ljudske priče. Kako vam izgleda i kako ste reagovali kad ste čuli tu vest da će Mađarska podići ogradu prema Srbiji dugačku 170 km? Pa to mi je potpuno neverovatno, pogotovo u situaciji kad ste strastveni gledalac serije Game of Thrones kao ja, pa onda tamo imate situaciju sa zidom, a onda se vratite u stvarnost i čujete opet priču o zidu. 2015. godine sredstvo koje se koristi je zid. I sigurno da mi to ne konotira ni sa čim dobrim i lepim, a posebno me brine što eto sada, ako se to zaista dogodi, mi ćemo morati da zauzmemo nekakav stav, da preduzmemo neke mere, a mislim da smo mi kao društvo prosto nespremni za to. Mi kuburimo sa raznim nekim stvarima i sad ćemo eto morati da vidimo i šta sa time. Nemam, da ne dužim, nemam nikakvu ideju šta treba uraditi. Ono što sigurno znam jeste da je sramotno pljačkati te ljude, a slušamo u vestima da se dešava i to, da im naplaćuju taksisti, im naplaćuju skuplje, pa je taksistima moralo bude zaprećeno da to ne smeju. Pa ne znam, u prodavnicama isto tako govorim. Ali to sve može da kontroliše država. Darko ima 10 godina i nema užinu za vreme odmora. Njegovi nemaju posla, on ima 30 kila s knjigama. Knjige su sad van ranca, prljave u blatu i barama, jer pošto nema džeparca, Darka tuku dečaci s kajlama. Bezdušni grohot, dok vazdušnim džonom obojica gaze ga. Neke cure dobacuju kikot, on se tiho grči izranjavan. Žali što nije koćale što prebija svakoga po kafanama, što je slab i mora da ćuti jer muško ne sme da bude njanjavac. Tog dana ga je spasao jedan debeli pegavi klinja, malo stariji, verovatno iz srednje što je tu pored bila. Razjurio ona dva klinca, stao na njegovu stranu i to je jedini put kad je neko bio dobar prema Darku. Darko ima 17, napucan je iz Visra, zovu ga Pegla. Ima treš, ima najke, ramena široka ko regal. Ima bez svesti, oči općinske, jednak ko nekad. I zna da bije za ćirilicu, ali piše spojeno ne znam. On mrzi Hrvate, čuo da treba u pesmi omiljenog benda. On mrzi pedere, reklamu crkva i dobri pastir Kačavenda. On voli svoj narod, voli Kosovo i život bi dao za njega. Ali zove prljavom seljačinom svakoga ko nije iz BG-a. Pegla je spreman na sve da uđe u tim, da ga shvate ozbiljno, baš svi, da i on bude jedan od njih, jer ne želi da gleda kako tone mu zemlja i da na to bude jebeno tih. Iskrivit će od batina svako ko je kriv, ali morat će da dokaže koliko je odan. U rancu ima baklju, zastavu, dva noža, u parku je noć, u noći je parka, u parki je tip, liči na pederaša. Ako ga olomi, bit će huligana, primit će ga u ekipu huligana. Vidi na šta liči, sigurno je feget, ma jebo tuđu, ovdje nož u bubreg. Ajmo Pegla, to, uvodi ga, evo pada, sad, zaskoči ga, uvodi opet, uvodi pedera, za crkvu i za Boga. Živjela Srbija, vidi kako plače bre, pička Pegava. Čekaj, stani, pa to je on, onaj iz školskoga. Pegli drhti usta, drhti ruka, dok momak krlja te oči, sva ta pitanja u njima, taj užas. Pegla ne može da gleda, Pegla muči se da diše, Pegla napipava rukom kamen i smrska mu lice. Gdje je sad Bog, Pegla, kada vidiš oko što curi, kada vidiš smutska što šitlja, kada nema maksi da divlja, ko je tvoj Bog, Pegla, za koga radiš to sve, ja sad volim tvojoj zemlji, kako to da se sam knez, kako sada nikog nema, samo ti komadići mesa, na dlanu obrazu čedlu, na duši koju više nemaš. Gledaj ga, gledaj Pegla, znaj i on tebe gleda, mrtvim okom s druge strane, da znaš, da pamtiš, kako misliš, sad da si to oko, daj mir, to si ti.
Gledate televiziju N1, dobroveče. Videli ste spot pesme Pegla koji mnogo bolje od svakog voditelja najavljuje mog večerašnjeg gosta, sagovornik presinga Marko Šelić Marčelo, reper, pisac i kolumnista. Marko, dobroveče, hvala na tome što sedite večeras u ovoj stolici i što se družite sa našim gledalcima. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Kako sami sebi izgledate u odelu? Evo, sad smo vas videli u spotu, bilo u emisiji 24 minuta sa Zoranom Kesićem, vam čudno. Je li izgleda ozbiljnije? Sada već ne, pošto sam nekoliko puta imao prilike da izađem iz svog ranijeg klišeja, a to je bio da se odelo nosi za svadbe i za sahrane. Onda sam u nekoliko drugih prilika se našao u odelu i shvatio da zapravo svi izgledaju malo bolje i malo ozbiljnije. Istina, odelo ne čini čoveka, ali čini da čovek izgleda malo ozbiljnije. Tako da sad već umem da budem u odelu i na promocijama, čak i na nekim koncertima. Jeste pratili zbivanja oko mlade fudbalske reprezentacije i sinoćni doček? Pa evo kako stoji stvar. Koji je jedan prenosio inače. Što se mene tiče, što se meni navijanja tačnije tiče, jedino navijanje u mom životu ima veze sa budilnikom. Što se sporta tiče, tu sam još u osnovnoj školi provalio svoje kardinalne i katastrofalne antitalente s loptom, pa sam otkrio ove štreberske sportove, kao što je recimo bavljenje pisanjem. Ali sam upratio onako koliko i svi, svako ko živi ovde naravno zna za to i drago mu je prenos dočeka sam sinoć gledao. I šta da kažem, osim da mi je jako drago, da je to jako važno, da je lepo videti ljude tih godina kako ostvare jedan takav nevjerovatan uspeh i mislim da su svi ti ljudi najbolji ambasadori koje naša zemlja ima. Srbija je neretko zemlja i društvo kontrasta i apsurda. Upravo to jeste namera iz ovog pitanja. Tako da smo ovih dana bili svedoci toga da jednog takvog apsurda, da je u trenutku kada je zapravo naša seniorska reprezentacija gotovo dotakla dno, nema je nigde, da mi postižemo jedan ovakav uspeh i to je u finalu poražen Brazil. Jel imate neko svoje objašnjenje za to? A da možda nije samo sportsko? Moje sigurno neće biti sportsko, kao što rekoh, jer se u sport ne razumem, ali pada mi na pamet nešto što je divni Byford izjavio u jednom od svojih poslednjih intervjua. Kaže da mu je oduvek smetala ta teza da je dete mali čovek. Jer, kaže, ta teza sugeriše da je čovek osnovni oblik ljudskog bića, ljudske duše, a za njega je to bilo upravo dete. On kaže, dete je ono što čovjek zapravo jeste, kasnije samo stagnira ili se čak kvari. Tako da možda je to primenjivo i na ovaj slučaj, ali hajde da se nadamo da neće biti tako. Ali gledajući s polja, jel vidite nešto? Šta je to što ovi momci imaju, a Srbija nema? Pa nije tako uspešno. Pa ne znam, ono što se sigurno čuje kada oni progovore i ono o čemu, koliko primećujem, vrlo rado pričaju, jeste upravo sloga, jedan izuzetno zdrav odnos sa trenerom, jedan izuzetno zdrav međusoban odnos. Oni prosto očigledno umeju da ostave lično po strani i da igraju timski. Osim toga, ta izjava da čovek ima nameru da od njih napravi pre svega ljude, pa onda sportiste, to je nešto što je bilo jako lepo čuti. I mislim da nema tu, dakle, nikakve magije i mađioničarstva. Ali oni sad imaju tu negde do 20 godina. Ali za jednu godinu, 2 ili 3 počeće da se pitaju drugi koji će utičati na njihov život. Poput menadžera, huligana, takozvanih navijača ili narkodilera koji su vođe navijača i tako dalje i tako dalje. Koliko je zapravo to ono što na jedan snažan način može da odluči kojim će putem ići? Pa sve su to sigurno jednako snažne gravitacije, nažalost. Jednako snažne koliko i ovako lepe pobede. Ja počinjem da bivam sve više uveren da ne postoji niko ko suštinski ne želi dobro svom društvu i svojoj zemlji. Ali samo nastane zamešateljstvo oko toga šta zaista jeste doprinos društvu, a šta nije. Možda se nekome pričini da je to huliganstvo oblik patriotizma. Takve zamene teza su moguće u glavama ljudi, naročito kad su mladi. I kažem, dospeće i oni, nažalost, sigurno u gravitaciju svega toga, što ne znači da će biti i odvučeni u to. To je individualna stvar. Oni sada imaju jedan zdrav
temelj od kog kreću i ukoliko budu nastavili da se toga sećaju i ukoliko im to bude ostalo uporište, onda stvarno ima nade. A da li, evo sad ste pomenuli taj specifični oblik takozvanog shvatanja patriotizma, o kom inače vi dosta neretko pišete i u vašim pesmama i neretko govorite o tome. Ko zapravo kreira tu vrstu pristupa ili kriterija, šta je patriotizam u Srbiji, po vašoj proceni? Svako pokušava da kreira. Mnogo ko kod nas u zemlji pokušava da drži monopol nad definicijom šta je patriotizam, a to se najbolje radi tako što nekog drugog optužite da je izdajnik ili strani plaćenik. To valjda zakucava tezu da vi to niste i da ste patriota. To je jedan od sigurnih načina i ne moramo da imenujemo svi koji upotrebljavaju taj rečnik, sasvim sigurno ga upotrebljavaju sa tom namerom. To je nešto što je krenulo još od 90-ih, koliko se ja sećam, možda je bilo i ranije, ali se toga ne mogu sećati. Pamtimo svi da do poslednjeg dana vladavine Miloševićeve ljudi koji pokušavaju da se bore protiv režima bivaju okvalifikovani upravo kao strani plaćenici, huligani, grupa ludaka koja se okupila na ulici i pravi nerede. I veoma izgleda loše što 2015. godine mi dalje možemo, čak sa vrha države, da čujemo istu tu retoriku kad god neko pokušava da objasni da, kao što rekoh malo pre, svi mislimo dobro o svojoj zemlji, ali možda na različite načine. I to svako mišljenje treba čuti. Druga stvar koju bih tu spomenuo jeste osjećaj bespomoćnosti. Ti novi klinci, verujem, rastu navikavajući se na trajni osjećaj bespomoćnosti i kad ne možeš da uradiš ništa za svoju zemlju konkretno, onda ti se valjda pričini da je i skandiranje, da je Kosovo srce Srbije neka vrsta doprinosa, da prosto ti ne daš. Ja to razumem i glupo bi bilo da sada sa 32 godine se ostrvim na klince koji tako misle. Meni je žao što tako misle, ali se sećam sebe sa 17-18 godina, tamo negde baš kad je bombardovanje bilo, i pamtim da sam bio jako ljut i da je meni padalo na pamet kako treba sići na Kosovo i boriti se za stvar i tako dalje, dok se malo bolje ne uputiš i ne razjasniš sebi da su to stvari koje su se zakuvale mnogo ranije, koje idu nekim svojim tokom i da je mladalački rečeno loženje jedno, a stvarnost nešto drugo. U ostalom, što se mog vaspitanja tiče, učen sam da je najbolja vrsta rodoljublja pronaći u čemu si dobar i to raditi i na taj način doprineti i sebi i svom društvu. Ali oni ljudi koji vode institucije koje pominjete, recimo u svojim pesmama, državu, crkvu i tako da, oni nemaju 17-18 godina, oni su odrasli ljudi. Jel nalazite direktnu vezu između tih institucija i ovoga o čemu pričamo? Dakle, te vrste percepcije, patriotizma, mislim na crkvu, mislim na sve one faktore koji utiču... Sigurno da. I sad se tu sad nam pred oči iskrsava jedna, čini mi se, golema dilema. Opet moramo se pitamo je li to neko namerno radi ili neko misli da je to tako dobro. Eto, crkva konkretno. Teško mi je da odgovorim na pitanje da li patrijarh ozbiljno misli stvari koje izgovara, da li stvarno veruje u to što priča, ili, ali ne znam sad iz kog drugog razloga bi prosto igrao na nasilje. Uglavnom, njegove izjave mi vrlo često zvuče kao da mu ih piše neko veoma subverzivan ko prosto radi protiv njega i kaže šta bih sad mogao da napišem da bude onako zicer za svakoga ko nije pristalica crkve, da može odmah da napadne patrijarha. Tako izgledaju te izjave. U najmanju ruku su nesmotrene, u najmanju ruku... Pazite, što se mene tiče, patrijarh treba da bude pastir svoga stada. I to nema nikakve veze s time ko je od nas religiozan, a ko nije. Kada neke strasti u društvu ključaju, dobri pastir bi trebalo da te strasti smiruje. Bez obzira, kažem opet, ko je verujući, a ko nije. Ako pastir bira da bude huškač, onda ne može se opravdati time da nije shvatio šta govori. Ovo su vrlo jasne izjave i nisu dobre.
u jednom od intervjua Srpsko društvo i državu ste, to mi je bilo vrlo zanimljivo, opisali kao pleme koje ima svog poglavicu. Možete malo specifičnije da nam objasnite tu metaforu? Pa, ako je metafora, evo na što mislim. Vrlo se često u javnosti kod nas govori o kultu vođe i priča se o tome, pokušava se da se priđe toj temi na jedina dva moguća načina. Dakle, ili neko sam instalira kult vođe, ili imate pred sobom narod koji je prosto sklon obožavanju vođe. A posebno ste nagrabusili ako vam se dešava i jedno i drugo u isto vreme. Ja mislim da je kod nas upravo to slučaj. I u toj metafori, kažem opet ako je metafora, ja nalazim nešto izuzetno bolno, jer obožavanje poglavice nije civilizacijska crta, nego plemenska. Mi smo navikli da govorimo i da komentarišemo svoje vođe i ostale političare mahom jednim neprimerenim emotivnim rečnikom. Mi ih volimo ili ih mrzimo, pa onda i oni sami govore. Premijer svako malo govori o tome da ga neko mrzi i šta ja znam, da iracionalna mržnja tu postoji i tako dalje. A mislim da uopšte nije normalno voleti ni pak mrzeti političare ili bilo koga iz javnog sveta. To su vrlo snažne emocije koje su valjda namenjene svačijoj privatnosti. Uloga građana jeste da vrednuju kako neko radi, da ga nagrade svojim glasom ili da ga kazne time što ne glasaju za njega, a ne da ga vole ili mrze. Tako da to, kažem, sve mi to zvuči kao jedna, nažalost, civilizacijska nedovršenost. A s jedne strane govorite o jednoj vrsti plemena, tako kažem, koje ta reč ima svoje značenje, koje slepo sluša vođu, a s druge strane govorite o tome da vođa ili gospodar potcenjuje narod. To isti taj narod, zar nije logično onda da... Isti taj vođa. Da isti vođa potcenjuje narod koji se ponaša kao pleme? Pa ima tu i potcenjivanja i precenjivanja. Jednostavno, to su vrlo odgovorni poslovi. Ajmo da krenemo od toga i siguran sam da je to ogroman pritisak. Siguran sam da to nije lako, čisto ljudski gledano. I da vi onda prosto posežete za nekim trikovima koje vam vreme nameće. Pa onda, ne znam, ako vam savjetnici kažu da će to i to izgledati dobro, a vi to uradite. Svesno kalkulišući s činjenicom da će to, ne znam, intelektualnoj eliti da izgleda vrlo plitko, patetično i naivno, ali da će možda širim masama da izgleda dobro. E sad, opasnost je kad počnete da prelazite granicu, pa neke stvari počnu svima da izgledaju naivno i neukusno. A tanka je linija i mislim da je to ono što se premijeru ponekad desi. A kakvu ulogu u tom odnosu imaju mediji? Po vašoj procjeni, vi se po prirodi stvari onoga čime se bavite, jako bavite medijima, nezavisno da li su klasični, elektronski, digitalni i tako dalje. Pa ogromno. Mogla bi čak biti i presudna. Mediji su sigurno posrednici između onoga ko govori, ko se obraća i onoga ko to treba da čuje ili vidi. Dakle, u tom smislu moguće je selektovati šta će biti prikazano, moguće je osmisliti kako da bude prikazano. Sve to ni malo nije svejedno. Vi imate situaciju da recimo danas ako gledate, ako priuštite sebi jedan takav mučenički fenomenološki eksperiment, da gledate uporedo recimo N1 i Studio B, vi ćete misliti da gledate televiziju iz različitih država. Prema tome, ni malo nije svejedno kako se nešto plasira i mediji tu imaju važnu, ili kažem opet, presudnu ulogu. A koji medij je vama medij s kojim komunicirate? Kako uopšte razlikujete medije? Pa nije to Da li uopšte ove klasične medije, elektronske medije, da li uopšte konzumirate ili samo elektronske i samo digitalne? I jedne, i druge, i štampane. Najbolje onako to praviti sebi jedan kompilovani utisak koliko vam vreme, a najčešće i živci dozvoljavaju. Kad ste u ulozi gledaoca ili čitaoca,
jednostavno važe ista pravila kao u objektivnom novinarstvu. Čujte više izvora pa procenite šta vam od toga deluje realnije, šta kaže jedna strana, šta kaže druga. Ja volim takve eksperimente, kažem, kad god mi živci dopuste, a i vreme, a nikad ne gledam samo jedan medij, nikad ne čitam samo jedne novine, pokušavam da istu vest čujem iz više izvora i da tako dođem do zaključka. Naravno, zašto ljudi to najčešće ne rade? Pa upravo iz razloga koje sam naveo. Nemaju vremena ili nemaju živaca. Onda odaberu jedan medij, a po prirodi stvari, po zakonu sile, to će biti mediji koji su najgledaniji, mediji sa nacionalnom frekvencijom. I tako dođemo do toga da ni malo slučajno instrument vlasti bude baš Pink. To je... Ja sam od uvek govorio da Željka Mitrovića